Ako nemaš svoje pare, ne možeš. Upadam na splav, tripujete zemljotres. Lili nikad nije sam, uvek nas je preko 6. Upadam na splav kao najveća zvezda, vidi on mene zna, a ja njega ne znam. I princeza i bitanga, standardi visoki kao Majoš u štiklama. Majoš i bitanga i princeza, na cenku smo široki kao Rambova lepeza. Pozoveš me u klub, spremi najbolje mesto, princeza smešta guz, samo na presto. Neka ide turbo folk, neka ide hip hop i 3 metra ispred mene postavite znak stop, znak stop. Zabranjeno za civile, ako nemaš mentalitet džabe i pare izgled. Nemaš naš mentalitet, ulični kredibilitet. Ubacimo krupne ribe, izbacimo duše sitne. Mimi